Pozdrav društvo moje, kaj se dela? Stigo novi tub, pa ja rešim malo da snim neki klip, čisto da vidim kako izgleda kad stigne komentar na klip. Taj boks mi još nije izlazio dole. Komentare na neku vest, obično su radili neki drugi vlogeri, tipa Gastos, ne znam, Ben Stories, ja mislim da je čak radio, onda Bobby, Yahoo, svi oni ljudi koje gledate stalno, znači, oni su obično radili neke komentare, neku vest. Međutim, ova vest je meni tako zapala za oko da ja moram da kažem nešto o ovome, čisto da ne prođe, da možda neko nije čuo. Prvo vam kažem o čemu je reč. Nemačko udruženje Zoofila, a Zoofili su vam inače ljudi koji imaju seksualni odnos sa životinjama, kažu da su očajni zato što njihova vlada želi da im ukine to pravo ili ti neko zadovoljstvo. Sprema se, kaže, zakon koji će to da im zabrani i sad je tamo u Nemačkoj opšti haos, znači ljudi su poludeli, počeli da skidaju sve sa sebe i pazi bogati. Zakon koji im je to kao omogućio je od 1969. u opticaju i sad ovi žele da ga se seku u korenu i da više ne dozvoljavaju ljudima da... Razumete što hoću da kažem. Inače, to udruženje ima više hiljada članova, to jest desetine hiljada članova, sa sve predsjednikom koji kaže i tvrdi da neće se odrekne čovjek svoje keruše, bez obzira da li taj zakon bude stupio na snagu. Otišli sve u 3 kurca. Pitali ko životinje šta one žele, mislim, realno. Ne daj Bože, kao među tim ljudima koji su u tom udruženju da se nalazi neki crni sa alatkom od 35, ba to... Sad ozbiljno, mislim, toliko je ovo bolesno stanje otišlo u 3 kurce da nam je 21. hitno potreban da se seče sve i nemam reči. Kad će više taj 21. pa da se odmorim ko čoje, bre. Kaže ovaj Baja što predvodi ove zoofile, da oni ulaze u odnos sa životinjama samo ako one to žele. Samo me zanima, Bajo, kako, mislim, ti to prepoznaš, kako vi to prepoznate? Ajde, recite mi vi, mislim, kako vidi da ova jadna životinja hoće da vadi alatku, bolest, mislim, koliko su se poremetili neki sistemi, ljudi, sve oko nas se otišlo u 3 majčine, tako da je vreme stvarno da ne stanemo jednom zauvek. Uglavnom, koliko sam zgrožen da uopšte postoji neko udruženje koje se bavi ovim i ta Evropa je još jednom dokazala svoju veliku i jaku vrednost. Dođe kraj ovog klipa, to je to što sam želeo vam kažem o tome, sad idemo na nešto drugo. Od 31. decembra želim da pravim neke specijale, tipa svaki dan po jedan klip, znači 31. decembra, 1. januara, 2. 3. svakog dana po jedan klip, znači 31. bio, na primjer, neka novogodišnja čestitka, onda idemo tipa 1. postavim status, svi koji lajkuju dobiju pozdrav, 2. više onaj klip, gde ja pozivam sve vas da mi pošaljete klip, ja mislim da je 6-7 klipova stiglo do sad. Dole u deskripciji imate klip još jednom, u kojoj pozivam sve. Svi imate šansu da snimite 30 sekundi klip, da kažete nekom nešto, da pozdravite nekog, da mi to pošaljete na stranicu i ja ću to da stavim u jedan klip i da se družimo i vas neko da vidi i možda nekog lepo iznenadite i to je to. Onda bi išlo 3. i tamo 4. neka opet temica, pozdravi. Vidjet ću, mislim, šta ću da radim, ali u tom periodu bi trebao da budem na odmoru, tako da, uzet ću kameru u ruki i radit ću, to je sve što mogu da vam kažem. Nešto pametno za kraj da vam kažem, nešto pametno, poruka za kraj, ide poruka za kraj. Perite zube 2 puta dnevno, uveče za zdravlje, ujutru za estetiku. Pozdrav ljudi i volim vas sve vaš drugar, ćao, ćao, ćao.